Tomislava Kurkovića verovatno mnogi od nas ne znaju, pošto nas je napustio daleke 1939. godine. Njegova zaostavština u pisanim rečima, odnosno u dve sveske donetim sa Solunskog fronta, pronađene su sasvim slučajno u domaćinstvu gospodina Dragana Milića, našeg načelnika za načelnika opštinske uprave. Ja ću pročitati dve pesme, to je Čežnja i Cvetiću. Čežnja u Albaniji. Gde su sada oči njene? Gde pogleda jednog plan da zagreje ove stene svom Draganu hladan stan? Nad posteljom rosne trave, kad u zori rosi stud, da rasplete kose plave i zakloni bolnu grud. Ovi divne, slatke mome, o ljubavi tako strasne, gde ste sada, srcu mome, kad mi mlađan život kasne? Cvetiću. Ovaj tatin cvetak i mamina sreća, iako malena od većih je veća. Još ne zbori nit, nestašno skače, ali zato neće kod druge da plače. Tatek joj je dva meseca dana, još mamino mleko jedina je hrana. Niti želi voće, niti bombone ište, tatino je krilo, celo šetalište. A u putu, uz Bože pomozi, na maminoj ruci jedino se nosi.